8 minuta, drugi sat magazina na prvom, Radio Beograda 1 i evo naše najavljene priče o jednom zanimljivom projektu, a u toku je inače sakupljanje donacija za realizovanje projekta koji se odnosi na Ćele kulu i čućemo sada priču o toj ideji od Milana Simonovića iz Društva za akademski razvoj koji je naš gost, jer želimo da podržimo i čini nam se da je ovo dobra priča. Dobar dan, hvala što ste došli. Dobar dan i hvala na pozivu. Dakle, ideja je da se napravi jedan digitalni, zapravo, reći ću zapravo digitalizacija, mogućnost da na osnovu lobanja junaka poginulih u vreme Čegarske bitke i ugrađenih u Ćele kulu, tako, na kraju i nekako upoznamo mnogo detaljnije, da možda znamo i njihovu starost i njihov izgled. Hoćete li nam reći šta je zapravo Društvo za akademski razvoj imalo kao ideju ovde? Upravo to što ste rekli, dakle, ono što nam je osnovna ideja ovog projekta jeste da vidimo kako su izgledali junaci ove Čegarske bitke koji su, nažalost, u toj istoj bitci poginuli, čije su glave uzidane u Ćele kulu. Dakle, da nakon 214 godina vidimo ta lica, pošto poslednje osobe koje su videle zapravo ta lica tih boraca jesu Turci koji su ih uzidali u Ćele kulu. Da li su Turci pravili ovakve vrste, da kažemo, opomena, uslovno rečeno? Ćele kula je jedinstven spomenik ne samo kod nas, nego i u svetu. Dakle, to je sagrađena je kula sa idejom zastrašivanja ustanika, da se jednostavno ne bi više bunili. I to je jedinstven spomenik koji je, da tako kažem, nema sličnog u svetu. Dakle, postoje razne drugi spomenici u svetu gde ima, dakle, lobanja ljudskih ostataka i slično, ali nigde neprijatelj nije gradio to svojom, da kažem, od ostataka svojih protivnika sa ciljem zastrašivanja. Oni koji su bili i videli Ćele kulu mogli su upravo da vide da su to zaista lobanje uzidane u samu kulu i da je to tkivo te kule osnovno su zapravo ljudske glave, što je naravno zastrašujuće, ali opominjuće i nama svima koji smo bili jeste bilo zaista teško to gledati. Ono što možda bismo mogli ovde da kažemo je da je bila mnogo veća, da je bilo mnogo više nego danas tih glava. Jeste, bilo je preko 900 glava uzidanih u Ćele kulu, a razlog kojeg danas imamo tek 50 i nešto u njoj jeste to što je nakon zidanja Ćele kule srpski živalj koji je živeo, dakle, na tom prostoru se trudio da te glave izvadi iz kule, da ih sahrane na groblju iz poštovanja prema ustanicima. Tako da bilo je čak i nekih inicijativa nakon oslobođenja da se ta kula sruši i to, međutim, ja bih to lično nazvao nekim, da kažem, promislom inteligentnih ljudi. To je namerno ostavljeno da služi kao opomena, to jest ne kao opomena, nego kao simbol cene koja se plaća za slobodu. Dakle, da se jednostavno zna da su tu neki ljudi, da kažem, poginuli, kako je, da kažem, tadašnji naš neprijatelj tretirao ustanike. I koliko se uopšte, Milane, pouzdano zna da su to zaista bili samo borci? To je poznata istorijska činjenica, tako? Tako je, da. U kulu su u suštini uzidani borci koji su borili u Čegarskoj bitci, dakle, pod vođstvom vojvode Resavskog Stevana Sinđelića. Mislim da je i vašim slušalcima svima poznata priča o Stevanu Sinđeliću, koji je nakon što je bio nadjačan pucao u barutni magacin i od eksplozije, dakle, je poginuo i sam Stevan Sinđelić i srpski borci, ali i dosta turskih vojnika, zbog čega je zapravo i neka, da kažem, i bila inicijativa da se napravi kula upravo iz toga da se zbog, da kažem, besa, zbog velikog broja poginulih turskih vojnika. Izazvali su ih, jel tako, da, za ovaj zastrašujući čin. I sad ono što bi bilo lepo je takođe objasniti u ovoj priči, vi prikupljate sredstva za ovaj projekat još uvek i ona se mogu donirati, to ćemo i na kraju ponoviti na sajtu Donacija RS, tu se može vidjeti koliko je do sada skupljeno, zašta vam je sve i koliko novca potrebno, sve to vrlo transparentno, a vi zapravo želite da digitalizujete, da pomoću tih lobanja i ostataka dođete do što više podataka o svakoj od njih. Tako je. Ono što bi prvo naglasili jeste, dakle, da metode i načine koji ćemo raditi antropološku analizu lobanja i uopšte rekonstrukciju lica jesu neinvazivne metode. Dakle, neće biti, prosto rečeno, nema ništa pipanja. Neće biti oštećeno. Nema pipanja, nema dodirivanja. Dakle, to se radi isključivo, da kažem, posebnim fotoaparatima, odnosno skenerima koji će moći, dakle, da u razmeri 1/1 skeniraju svaki deo kula, samim tim i lobanje,
nakon čega će stručnjaci fizičke antropologije moći da odrede sve, da kažem, te facijalne da kažem, karakteristike na osnovu kojih će moći da urade lica junaka, a osim toga, dakle, ono što možemo saznati tom antropološkom analizom jeste, dakle, kako su borci živeli, čime su se hranili, pošto ima ostataka zuba, dakle, može se vidjeti i dakle, sve ono što se može vidjeti na lobanji. Nažalost, nemamo tela, tako da ne možemo znati sad neke druge detalje, ali na osnovu lobanja može sasvim solidno da se zna koji je, dakle, starost, pol tih i onako, naravno, trebalo da se isključuju muškarci, ali između ostalog i to jednostavno da se potvrdi i da imamo onda i njihovu, dakle, starost, način života, da li su možda imali neke druge povrede u toku života ili nakon smrti, da li su te lobanje pretrpele neku vrstu oštećenja. Tako da jednostavno... I to je sada sve nepoznato, ali tako? Pa niko nije istraživao. Da, nemamo za sada takvih, da kažem, podataka. Antropološka analiza na ćele kuli i tih lobanja nije rađena. Tako da to je nešto mi želimo da uradimo. Smatramo, dakle, na 214 godina je dovoljno prošlo da možemo da tim junacima jednostavno vratimo lice i saznamo nešto više o njima. Da, i sad krajnji proizvod bi bio jedan zapis videa, tako, koji bi mogao da bude čak i deo postavke, tako? Ne samo video, to bi jednostavno bilo što bi se danas reklo digitalizovano, dakle to bi bilo 3D, dakle model koji bi mogao da se prikaže gde god, dakle naša ideja je da to bude kod same, dakle, ćele kule, da to mogu posetioci da vide, dakle kada vidite lobanje, pošto kogod uživo sada ode da vidi, može da vidi te lobanja, ali mislimo da bi jednostavno postavka mogla da se obogati i tim prikazom samih lica i osim toga smatramo da bi moglo to i da se, pošto je digitalni model lako prenosiv, da bi to moglo onda da se prikaže i negde drugde, naročito tamo gdje ima dosta naših ljudi u svetu, u dijaspori, dakle da jednostavno upoznamo ceo svet sa ćele kulom. Da, i možda da gostuju u nekim drugim muzejima. Tako je. Da, i koliko treba vremena za ovakav projekat, Milane? Treba poprilično vremena. Mi ono što smo sada započeli jeste, dakle, kampanja za prikupljanje sredstava da bismo počeli sa samim projektom. Dakle, ideja je da se u krajem septembra počne sa tom skiniranjem i sa antropološkom obradom. Neka procena je da bi oko 30 dana trebalo da se odradi ceo taj početni deo, da bismo mogli da dobijemo prva saznanja, ta antropološka, da bismo mogli da dobijemo do kraja godine, a što se tiče rekonstrukcije lica, budući da ima 50 i nešto lobanja koje bi trebalo rekonstruisati, to računamo da bismo mogli da imamo već sledeće godine, tako da bi onda na 215. godišnjicu, dakle, mogli da imamo već neke, čak verovatno i završena rekonstrukcije svih, dakle, lobanja. Da, to je, dakle, plan koji u mnogome zavisi od dobre volje onih koji mogu da pomognu, ali tako? Tako je. Do 21. avgusta traje kampanja. Tako je, da. Svi oni koji sad slušaju, pa možda su poželjeli da pomognu, u pitanju su novčana sredstva koja nisu tako velika za tako bitan projekat, je li tako? U suštini nisu, budući da u svijetu takve vrste projekata se kreću od 10.000 evra pa 30 i više. Ono što je nama neki cilj, to smo i gledali, budući, dakle, da naše udruženje postoji već 10 godina, već su se bavili kulturnom baštinom i tim, da kažem, vrstom projekata i znamo koliko je teško, dakle, u kulturi jednostavno investirati, budući da jednostavno u kulturu investiraju ljudi koji vole kulturu. I ono što je nama neki cilj bio jeste da okupimo stručni tim ljudi koji je zainteresovan za taj projekat, mimo toga, da kažem, da im sredstva ne budu na prvom mestu, nego da im sam projekat bude dovoljno izazovan da žele da učestvuju u tome i to smo uspeli. Vi već imate tim, je li tako? Tako je, da imamo stručni tim na čelu sa doktorkom fizičke antropologije Natašom Šarkić, koja inače živi i radi u Barseloni. Dakle, ona je bila vrlo zainteresovana za ovaj projekat i da kažem, iz sveg srca je podržala sam projekat i radi na njemu. Pored nje imamo i profesora doktora Fabija Kavalija sa univerziteta u Trstu, koji je inače doktor radiologije i tamo je na medicinskom fakultetu. Dakle, to je bukvalno međunarodni tim, je li? Tako je, u suštini međunarodni, i treći član stručnog tima je isto, dakle, doduše naše gore liste, ali je iz Crne Gore, Darko Kovačević, koji je inače pomorski arheolog, ali je specijalista upravo za taj deo koji je nama potreban, a to je, dakle, skeniranje
arheoloških, on se bavi, da kažem, skeniranjem arheoloških nalazišta pod vodom, ali nama je odličan za ovo što nama treba za samu Ćelekulu. Tako da se te strane, taj naš tim je voljan, dakle, da radi na samom projektu, i ono što smo mi napravili kao neki budžet za početak samog projekta jeste tih 870.000 dinara ili oko 7.000 evra. Od 8. jula na donacije.rs je aktivno prikupljanje sredstava, i za sada mogu reći da sam jako ponosan na to da ima već 50 donatora koji su bili voljni da ulože u ovaj projekat. Ali postoji, Milane, minimalna suma koja može da se uloži ili kako ko može? Kako ko može. Dakle, što se nas tiče, nama je ono što se kaže, svaki dinar je vredan. Jasno. Takođe nama čak i osim samih, da kažem, donacija, jako nam je vredno da ljudi uopšte čuju za projekat, da budu zainteresovani, da u svojoj lokalnoj zajednici prošire vest o tome. Imamo jako dobar, da tako kažem, povratnu informaciju, ljudi su onako vrlo zainteresovani, interesantno ime što se neko dosetio uopšte toga. Interesantno, da. Interesantno i zaista zvuči nekako da čovjek poželi da se to zaista i desi, da zaista budemo u prilici da prvi put, maltene u takvom nekom kontekstu, vidimo neke ljude koji su stradali, a samo su njihovi ostaci ostali vidljivi svima nama, i zaista je odlična ideja. Pa u tom smislu, da kažemo onda koju reč je o Društvu za akademski razvoj koji ima tako dobre ideje. Ko ste vi? Mi smo, dakle, Društvo za akademski razvoj je osnovano pre 10 godina od strane 4 studenta tadašnjeg Fakulteta političkih nauka, odnosno tadašnjih studenta. Za ovih 10 godina ono što je, dakle, po čemu smo bili najprepoznatljiviji jeste bila kampanja za očuvanje i promociju kulturne baštine koja se zvala Kultura na dar, gde smo imali 6 sezona i za tih 6 sezona imali smo preko 400 autora, odnosno ljudi koje smo animirali da širom Srbije fotografišu ili snimaju filmove o omiljenom kulturnom dobru u svom mestu. Ideja nam je bila u početku, dakle, te 2013. godine, da imamo neki projekat koji ćemo tokom leta da radimo, da animiramo ljude da se bave kulturom i kulturnom baštinom. I od tada pa sve do sada imamo preko 500 fotografija, preko 100 i nešto snimljenih filmova o raznim kulturnim dobrima, i ono što je meni naročito drago jeste što među tim filmovima sad imamo i filmove o nekim kulturnim dobrima kojih nažalost više nema, tako da može biti da je to što je neko snimio... Još je veća vrednost, da. Tako je, da, to što je neko snimio nešto u svom mestu, čega više nema, može biti poslednje viđena, dakle, posljednji film o tome nečemu što je postojalo. I ono što je meni lično bilo jako drago, budući da naše udruženje funkcioniše po principu ono što članovi žele da se radi, to će se raditi. Dakle, svako od članova Društva za akademski razvoj ima apsolutnu slobodu da bira projekat ili neku ideju o čemu će društvo da funkcioniše, zato se izvajamo Društvo za akademski razvoj, da bismo uopšte razvijali naše talente. Da, ali ste se, ako sam dobro razumela, bazirali ste se dosta na kulturno nasleđe, spomenike, je li tako? Da, to... I neku baštinu našu. Jeste, to mogu reći da je da sam ja lično kriv za to, budući sam ja oduvek hteo da se bavim arheologijom i tim nekim kulturnim stvarima i projektima. Između ostalog, bavili smo se i diplomatijom, projektima koji su vezani za borbu protiv korupcije, sve ono što smo smatrali da je potrebno da akademski građani iskuse. I u što bi trebalo svi da se uključe kao akademski građani, jasno. Hvala vam najlepše, zaista mi podržavajući ovaj projekat želimo da pozovemo sve one koji su u stanju da pomognu, da izađu na sajt donacija.rs i da pomognu nekim sredstvima koliko je to u njihovoj mogućnosti, i ovaj projekat koji kada bude negde u toku ili pri kraju ćemo ponovo predstavljati naravno i pričati o njemu, jer mislimo da je zaista zanimljivo i važno brinuti se o kulturnom nasleđu Srbije. Hvala vam najlepše što ste bili sa nama. Hvala vam puno.